Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da izračunamo vrednost ovog izraza. Ja ću na brzaka da ga prepišem, dakle 2014 na 3 minus 2013 puta 2014 puta 2015. Da vidimo čemu je to jednako. Možemo ovde da vidimo za početak šta nam je zajedničko. Ako bacimo pogled, možemo da vidimo da je zajedničko za ovaj umanjenik i umanjilac po jednu 2014. Dakle, ja ću 2014 kao zajednički da izbacim ispred zagrade. Ovde smo imali 2014 na 3. Kad smo izbacili jedan ispred zagrade, ostalo je 2014 na kvadrat u zagradi. Minus, kad smo ovaj izbacili ispred zagrade, ostaće nam samo 2013 puta 2015. To je sada dalje jednako 2014 puta u zagradi 2014 na kvadrat. A ovo 2013 ja mogu da napišem kao 2014 minus 1, a 2015 možemo napišemo kao 2014 plus 1. To je dalje jednako 2014 puta 2014 pa na kvadrat minus, ako bacimo pogled na ovo, u pitanju je razlika kvadrata. Dakle, ako mi negde imamo a minus b što množi a plus b, to možemo da pišemo pomoću formule za razliku kvadrata kao a na kvadrat minus b na kvadrat. Drugim rečima, ovo ćemo pisati kao 2014 na kvadrat minus 1 na kvadrat. To je dalje jednako 2014 puta 2014 na kvadrat. Sad oslobađamo ove zagrade, s obzirom da ispred minus menjamo znakove, dakle bit će minus 2014 na kvadrat plus 1 na kvadrat, a 1 na kvadrat je 1. To je dalje jednako 2014 puta, ovde možemo skratimo 2014 na kvadrat i minus 2014 na kvadrat i ostaće ovo puta 1. 2014 puta 1, to je 2014 i to je rešenje, odnosno vrednost našeg izraza. Tačan odgovor je pod C, 2014. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.